dobrodošli na kratak koncert muzičke škole Jovan Van. Predstavit će vam se đaci srednje muzičke škole, hor, ansambl tamburaški i solista. Prva numera za danas jeste italijanska naponska pesma Santa Lucia, koju će izvesti hor srednje muzičkih škola pod dirigenskom pravicom profesorke Jelena Rijević i klavirskom saradnjom profesorke Kristine Krstić. Uživajte! Originalno iskomponovana od Kornelija Stankovića, a u aranžmanu za mešoviti hor napisao je Ljuba Bilović, klavirska saradnja.
Vladimir Mihajlov. On je učenik prvog razreda srednje škole na odseku harmonika u klasi profesora Nemanje Grubičića. Izvešće nam tokatu broj 2 Gruševsku. izvešće orkestar, tamburaški orkestar srednje muzičke škole pod rukovodstvom profesora Damira Brankovića. Oni će izvesti muziku iz filma Kum u aranžmanu Nino Rokta.
molim sad direktorku škole da se obrati i da krenemo s oficom. Poštovani predstavnici kompanije NIS, poštovana većnica za obrazovanje, draga deco i poštovane moje kolege, drago mi je da možemo danas da vas dočekamo u ovakvom jednom prostoru i nadam se da se i vama dopada koliko i nama kojima radimo u ovom prostoru i provodimo svakodnevno. Presrećni smo što je kompanija NIS i program Zajednice zajedno prepoznala potrebu da uloži u našu školu i dobili smo jedan ovakav prostor, mogu reći, neprepoznatljiv i prvenstveno uživaju sama deca, a i mi svi zaposleni. Naša škola jeste obrazovna ustanova, ali pre svega je i kulturna i mi svakodnevno smo organizatori raznih koncerata i raznih dešavanja, tako da na zadovoljstvo svih naših sugrađana presrećni smo što je oduševljenje prisutno kod svih, kogod je ušao u ovu zgradu od kada se sredila, tako da zahvaljujem se od srca svima koji su prepoznali potrebu da muzička škola u našem gradu izgleda baš ovako. Hvala vam. Uvažena gospođo Božić, poštovana gospođo Cvetić, dragi prijatelji, deco. Zadovoljstvo mi je što smo danas ponovo lepim povodom u Pančevu, gradu koji je srce naše kompanije, jer se u njemu nalaze naša rafinerija nafte Pančevo i Petrohemija. Ali NIS nije samo biznis u kome ja radim, već i želja da doprinesemo razvoju zajednica u kojima živimo. Većina nas zaposlenih ovde i živi i drago mi da možemo da pomognemo i da doprinesemo našem gradu. Ulaganje u ovu muzičku školu je značajan korak ka ispunjenju tog cilja. Ova škola, kao jedna od najstarijih muzičkih škola u Srbiji, ima važnu ulogu u obrazovanju mladih talenata, što možemo i da vidimo, kao i u očuvanju i razvoju na muzičke kulture. Zato je naša podrška škola profesorima, takođe i mladim talentima, kao i očuvanju i razvoju te muzičke kulture. Verujemo da će ovo ulaganja doprineti u poboljšanju uslova za rad i učenje ili inspiraciju i motivaciju budućim generacijama učenika i nastavnika. Želim vam da nastavite sa svojim izuzetnim radom i da omogućite novim generacijama učenika da razviju i savrše svoje talente. Posebno želim da istaknem, naravno, i važnost partnerstva sa gradom kompanije NIS, koja traje već decenijama i po koje je rezultiralo značajnim ulaganjima u projekat Zajednici zajedno. Zajednički rad u okviru ovog programa nastavit ćemo i omogućit ćemo da se ostvare svi ciljevi i nadamo se značajni projekti u budućnosti koji se dešavaju u našem Pančevu. Zahvaljujemo se svima koji su doprineli realizaciji ovog projekta i radujemo se što ćemo zajedno raditi u budućnosti. Hvala. Iskoristit ću ovu priliku, pre svega sve da vas pozdravim i da kažem da mi je čast što smo ovde svi zajedno. Posebno želim da se zahvalim kompaniji NIS, koja već godinama unazad prepoznaje važnost obrazovanja i ulaganja u obrazovanje i u nauku. Ovom jednim projektom koji je prošle godine raspisala kompanija NIS u okviru Zajednice zajedno, u vrednosti od 16,5 miliona, škole su značajno dobile. Kao što vidimo, ovde se sada nalazimo u muzičkoj školi gde je preuređeno 133 kvadrata. Možda je to manje vidljivo, u pitanju su podovi, sve instalacije i prateće instalacije uz radove u vrednosti od 2 miliona. Napomenut ću da i grad Pančevo ulaže u naše škole, da je prošle godine grad opredelio 50 miliona za tekuće održavanje škola, među kojima je takođe bila i muzička škola, i samo zajedničkim radom možemo ostvariti ono što smo zacrtali, a to je da naša deca, naše obrazovanje idu krupnim koracima u budućnost. Znamo da tehnologija napreduje, da nauka napreduje i prosto moramo zajedničkim radom da ostvarimo ono što smo zacrtali.
sve za našu decu. Još jednom zahvaljujem se kompaniji NIS u ime škola koje su u prošlogodišnjem projektu prepoznate i dobile sredstva, a to su Osnovna škola Sveti Sava, Osnovna škola Miroslava Antić-Vika, Osnovna škola Branko Radičević, srednje škole, Tehnička škola 23. maj, Elektrotehnička škola Nikola Tesla, Muzička škola i Mašinska škola Pančevo. Želim da se još jednom zahvalim kompaniji NIS i da ih pozovem da i dalje budemo jedan tim. Hvala.